Bati. Hoćeš da daš Bati? Ajde, nahrani Batu. Daj Bati da papa. Ajde, Niđo, seka te hrani. Evo ti, daj. Ana, hoćeš da daš Bati da papa? Ajde, hrani Batu. Zini, Niđo, zini. Op, ajde, zini, Niđo. Daj Bati. Duvaj, duvaj, duvaj. Tako sam će Bata da uzme. Bravo, sina. Evo, još će se kada ti da. Ajde ti, papaj, srećo. Sve si mu dala, ajde ti, papaj. Vidi, Niđo, seka ti sve da. Dosta si mu dala, ajde ti, papaj. A da mu daš krompirić? Ručaj, Niđo, ručaj. Jebi ga, sve ispade. Dobro je. Ajde sad uzmi krompirić i daj Bati. Daj Bati krompirić. Ana? Daj mu krompirić, imaš tu i krompirić, daj mu krompirić. Mm.